Družimo se sada ponovo sa Željkom Veljkovićem. Idemo, kao što je rekao, u klub Branko, gde Megacom film pravi jednu lepu, veliku filmsku žurku i najavljuje neke nove filmske hitove. A zatim novi gosti. Izvoli, Željko. Dobroveče. Ja se nadam da vi mene čujete, pošto sam ja jako slabo čuo ovu najavu, a sve to iz jednog vrlo jednostavnog razloga, a to je zato što je ovde u klubu Branko sjajna atmosfera. Megacom film večeras ima svoju proslavu. I zašto je ova proslava važna? Pa važna je zbog Megacom filma, ali važna je i zbog svega onoga što nam upravo ova distributorska kuća donosi. Jer oni su ljudi koji nam donose filmove koje inače teško da bi ko drugi doveo ili doneo u Srbiju. Sad nisam siguran više kako se to kaže. Sa mnom je Igor, koji je direktor Megacoma. Ima li razloga za slavlje? Apsolutno, hvala televiziji Studio B koja prepoznaje prave vrednosti kao i uvek, i hvala televiziji koja zna i da ceni pravi film zahvaljujući Jugoslavu, koji je urednik filmskog programa, naravno, i svima vama na televiziji. Sve ono što smo prethodnoj godini gledali, gledat ćemo mnogo više u sledećoj godini. Cikluse Džarmuša, kao Rismakija, kao i Fatih Akina, ljude, reditelji koji obeležavaju ono što dolazi u 2014. godini. Šta dolazi? Dolazi jako puno toga. Wenders sa novim filmom, dolazi Akin sa novim filmom, i još jako puno interesantnih filmova. Sergej Bodrov, naravno. Uglavnom, sve to već viđeno dosad u prethodnim filmama na Studiju B i sve ono odavde što će završiti jednog dana na Studiju B. Ono što nas jako skoro očekuje u bioskopima su filmovi kao što je Čuvari nasleđa, o relikvijama koje su za vreme Drugog svjetskog rata sklanjali neki ljudi da se ne bi uništile. Vampirska akademija, tinejdžerska komedija, takođe jako interesantan fest koji otvara Top je bio vreo, zatvara Kanski pobednik, plavo je najtoplija boja. Hvala vama, hvala svima koji prepoznaju prave vrednosti. Tu smo zbog vas da postojimo, vi ste tu zbog nas, da vam donesemo ono što donosi prava filmska toplina. Hvala vama što nam donosite sve te sjajne filmove, a ja imam večeras ovde i jednog gosta iznenađenja. Sa njim ćemo pričati takođe o filmu, jer kad se pomene film i kad u jednu rečenicu stavite film i Studio B, onda morate da stavite u tu rečenicu i Jugoslava Pantelića. Jugoslav Pantelić ovih dana radi neke sjajne stvari koje ćemo uskoro videti na Studiju B, naprijed. To je potpuno tačno. Ja samo želim da pohvalim Igora, pred svega zahvaljujući tome što mi u Srbiji i gledalci širom ex-Jugoslavije gledaju fantastične filmove i zahvaljujući njemu. Konkretno, ja često umem da sugerišem po svetskim festivalima kao što je Cannes, Berlin, Venecija, kupi ovo za Srbiju. I kad sam ove godine, zapravo prošle u Cannesu, rekao, kupi Blue is the warmest color Abdulatifa Kešiša, on je kaže, već sam kupio. Sjajno. A da, gledalci Studio B će uskoro moći pogledaju sjajne intervjue. Berlinski festival kreće sledeće nedelje, a mi ćemo imati pravo da imamo intervjue sa George Clooneyem, Mattom Damonom, snimljeni su već mnogi intervjui, tako da ovo proleće, kraj zime i proleće na Studiju B će biti između ostalog u znaku intervjua sa velikim hollywoodskim, ali i evropskim filmskim zvezdama, i to neposredno pred filmove čiji ćemo autora biti svedoci. Hvala mnogo, dakle sve to uskoro na Studiju B. Mi ostajemo večeras ovde u Brankovu još neko vreme. Javit ćemo se još jednom sa još nekom pričom o filmovima. Ja sam malo čas ovde od ljudi koji su ovde na ovoj žurci čuo da svojom dikcijom valjda podsjećam na Jugoslava, pa ne znam, je li to kompliment, Miro, Sale? Ja mislim da jeste. Jeste, apsolutno je kompliment. Hvala ti, Željko, mnogo, iako nismo čuli što si nas pitao, ali... Hvala, Željko. A svojim glasom ničim